Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu priču o jednoj tragediji koja se desila 2010. godine u Zagrebu. Tada je ubijena jedna devojka koja je u svom kratkom životu proživela sve ono najgore i ono najcrnje, a njeno ime je Tihana Jandroković. Tihana Jandroković je rođena 19. jula 1987. godine u Koprivnici, u blizini grada Zagreba. Ona je živela sa roditeljima, sa ocem Milanom i sa majkom Đurđicom. Takođe je imala i starijeg brata koji je 3 godine bio stariji od nje, znači 1984. godište je i zove se Damir. Njeni roditelji su počeli da rade u Zagrebu i preselili su se da žive u naselju Trešnjevka. I Tihana je, živeći sa roditeljima, pošla i u školu u Zagrebu. Tihana je bila u 1. razredu kada je sa bratom i majkom otišla da obiđe očeve rođake, koji su živeli u mestu Vrbovec u blizini grada Daruvara. U stvari to je Milanova tetka. I sada tamo dok su bili kod te Milanove tetke, odnosno to je sada Tihanina baba po ocu, došao je jedan gospodin da bi obišao tu ženu i čisto onako da je vidi. E sada, o čemu se zapravo radi? To je jedan gastarbajter koji je radio kao zidar u Hamburgu, odnosno u Nemačkoj. I bio je na godišnjem odmoru i on je došao tu da obiđe svoju komšinicu, rekao je kako sada dok je na odmoru ima nameru da ode i do Primorja. Najverovatnije ću u Vodicama da kupim plac kako bi napravio kuću, jer Vodice mi se izuzetno sviđaju. A priča se da sada u Vodicama ima placeva koliko god hoćete na prodaju i da je cena vrlo povoljna. I sada majka Đurđica, ona je sve to slušala, sedela je na kauču sa decom i rekla je: gospodine, vi ste 100% u pravu. Vodice su prelepe, ja sam bila tamo na moru, jako mi se dopadaju i malte ne su na pola puta između Zadra i Splita. I on je rekao: da, u pravu ste. I ona je još rekla: eto, moj muž, on je nasledio tamo neku vikendicu na Krku i mi često idemo na Krk, ali Vodice mi se više sviđaju od Krka. E sada, šta je ona videla u Vodicama, ja to ne znam, ali Đurđica je takvu priču plasirala. Da li da bi ušla u razgovor sa ovim gospodinom, koji joj je u jednom trenutku najverovatnije bio interesantan, i on je prihvatio taj razgovor. I sada priča o nekim stvarima koje su interesantne za svaku ženu. Ima neku misiju i ima neku viziju, a da bi ostvario sve te svoje vizije mora da ima i dosta para. S obzirom da tamo radi, ona ne zna još uvek šta on radi, u Hamburgu je, ima novca, idem zidam kuću kakvu želim po svom ukusu. Govorila je da ovaj čovek nema apsolutno nikakvih problema koje ona ima malte ne svakodnevno i zbog kojih se ne tako retko svađa sa svojim suprugom Milanom, a to je zapravo novac. Jer ona je stalno imala problem sa Milanom kada ona hoće da kupi deci nešto u smislu lutka ili neka igračka, on kaže: dobro, zašto kupuješ tu lutku ili zašto kupuješ tu čokoladu, imala si jeftiniju, recimo čokoladu marke ove i ove, ne mora to da bude recimo najskuplja čokolada. I sada Đurđica je odjednom naišla na čoveka koji nema problema sa novcem. I šta više, interesovanje kod Đurđice je poraslo kada je ona saznala da je ovaj gospodin slobodan, zapravo da nema suprugu. I počela je onako znatiželjno da ga ispituje kakav je život u Nemačkoj, kakav je standard, još koliko ima on to do penzije, kada razmišlja već da napravi kuću kada ode u penziju. I naravno taj gospodin je rekao da ima još 10-ak godina do penzije, ali sve je ono dobro što se na vreme radi. I sada dok je on pričao i bajke i istine o Nemačkoj,
njega je pažljivo svojim prelepim okicama posmatrala 7-godišnja devojčica, zapravo Tihana. I on je verovatno uhvatio pogled ove devojčice i ovaj gospodin je pitao Tihanu: Tihana, kakvu bi ti igračku najviše volela da imaš? A Tihana je pogledala onako radosno ovog čoveka u oči i rekla je: najviše bih volela da imam Barbiku. I on je rekao: e pa dobro, kada čika Jere sledeći put dođe iz Nemačke, doneće ti jednu prelepu Barbiku. A inače ovaj čovek se zvao Jeroslav Bulat. A ko je bio zapravo Jeroslav Bulat? Jeroslav Bulat je rođen 1941. godine u okolini Daruvara. Inače, Jeroslav Bulat je po zanimanju zidar. On je radio u jednom preduzeću i krajem 60-ih, kada je imao 27 godina, znači otprilike 68. godine, ovaj čovek odlazi na privremeni rad u daleku Nemačku. Odlazi u Hamburg i tamo počinje da radi kao zidar monter. Zapravo, on je bio onako čovek koji je imao specijalizaciju da radi na zidanju i postavljanju onih montažnih kuća. Znao je da radi razne gipsane radove, da postavlja razne te monterske stvari koje su potrebne i bio je jako cenjen i vredan u firmi gde radi. Kako je i sam govorio, bio je dobro plaćen. I imao je tamo neki stan koji je dobio najverovatnije od firme. Dolazio je samo kad su ti godišnji odmori i pola godišnjeg odmora je provodio u okolini Daruvara, a pola godišnjeg odmora je provodio na moru. I na moru mu se najviše sviđalo mesto Vodice, koje je u blizini Šibenika. Tamo je najviše odlazio da bi letovao i malte ne svi su ga u Vodicama smatrali kao svog domaćeg. I oni su ga čak i prozvali Barba. Inače, Jeroslav ili Barba, oni ga zovu i Jere, bio je jako galantan kada bi se našao u nekom restoranu. Znao je da počasti konobare, da da dobru napojnicu i to su kelneri cenili i poštovali, jer naš čovek najviše voli kada mu se daje zahvalnost u devizama. E sada, tu se postavlja jedno pitanje: kako sada ovaj čovek koji je situiran, koji ima stalni posao u Nemačkoj, nema problem sa novcem, kako to da se nije oženio? On dolazi skoro 30 godina na te letnje ferije, kako to da nije ni jedna devojka se zaletela da se uda za ovog čoveka i da ode put Nemačke, odnosno za Hamburg sa njim? E, to je sada jedno veliko pitanje na koje mi nemamo odgovor. Ali ovaj čovek, kada je rekao gospođi Đurđici ja sam slobodan, on je bukvalno bio slobodan, jer do tada se nikada nije ženio. Doduše, pričalo se da je on tamo u Hamburgu živeo sa nekim ženama na neko izvesno vreme, ali nikada nije stupao u brak sa njima. E sada, da li je to tako ili ne, ja to sada sa sigurnošću i ne mogu da tvrdim, ali ono što znamo, u trenutku kada je upoznao Đurđicu i njenu decu, devojčicu Tihanu i dečaka Damira, on je bio slobodan, kao ptica na grani i vrlo zainteresovan. Iako je ova žena bila udata. I šta se dešava? Ona je sutra dan otišla da nekim rođacima odnese cveće za svojom ćerkicom na jedno groblje u blizini Daruvara. I gle čuda, odjednom se pojavljuje Jere i nosi veliku kesu. Prilazi gospođi Đurđici i on iz te velike kese vadi kutiju sa Barbikom i u drugoj kutiji je još i za Barbiku neki krevetac. I sada daje to onako iznenađenoj devojčici i kaže: evo, Barbajero je doneo lutkicu za devojčicu, kao što je i obećao. Naravno, Tihana je bila presrećna, a majka Đurđica je bila iznenađena, zato što je Barbika skupa i rekla je onako polustidljivo: e pa niste trebali da se trošite, ne znam čemu sve to. Međutim, Jere je samo namignuo, uštinuo je devojčicu za obraz i rekao je: nema tih para koje mogu da plate radost jednog deteta.
I naravno to je na Đurđicu ostavilo poseban utisak i ona je to doživela ne kao poštovanje reči koje je on obećao ovom detetu da će mu kupiti lutkicu, nego je shvatila da se na taj način ovaj čovek njoj udvara. I Đurđica je onako, glumeći na neki način stidljivu snašu, rekla: hvala gospodine Jere, ostaćemo u kontaktu. I na tome se završilo. Jere je posle toga otišao na more, a posle izvesnog vremena, kada mu je prošao feri, vratio se za Hamburg. I najverovatnije da je on uzeo od Đurđice kontakt telefon, ja to sada ne znam, ali oni su bili u kontaktu, ne vidim kako drugačije ako ne putem telefona. I dogovorili su se da se nađu. I Jere se vraća iz Hamburga, nalazi se sa Đurđicom i ubeđuje je da ona ostavi Milana i da pođe s njim prvo do Vodice sa decom kako bi tamo videla plac koji on planira da kupi, a dok ne kupi taj plac koji je kaparisao, on će iznajmiti kuću u kojoj će živeti Đurđica sa decom, a on će joj slati novac iz Hamburga. I gle čuda, Đurđica je to prihvatila. I pred kraj leta, znači negde u jesen, 1995. godine, Đurđica sa decom, znači sa ćerkicom Tihanom i sa sinom Damirom, prelazi za Vodice, u blizini Šibenika. Tamo su živeli u iznajmljenoj kući, koju je Jere iznajmio i platio godinu dana unapred, a kako je njen suprug prihvatio taj njen odlazak za Vodice, ja to zaista ne znam, ali u tom trenutku oni su još uvek zvanično u braku. I sada, dok oni žive u tom iznajmljenom stanu, odnosno kući, dok Jere dolazi, znači nalazi stalno neki razlog kako bi došao da sređuje oko kupovine placa i rešavanju tog problema, on koristi vreme da što više provede, naravno, sa gospođom Đurđicom i sa njenom decom, jer on je njih sada odjednom doživeo kao svoju porodicu. I odjednom je on sada postao čovek koji vrednuje i poštuje te porodične stvari, familija mu je iznad svega, obožava decu i naravno svoju novu suprugu. I po njegovoj priči, on spava u istom krevetu sa Đurđicom i sa malom Tihanom. Ništa to nije neobično za jedan bračni par, ali za par koji je tek se upoznao, odnosno za majku Đurđicu i za Jeroslava, koji se znaju samo nekoliko meseci, zaista je neobično da devojčica bude u sredini, iako je znači onako mala. I sada kako to Jeroslav piše to u nekom svom dnevniku, za razliku od prvog susreta i drugog koji je imao sa Tihanom, sada je Tihana mnogo prisnija prema njemu nego prvi i drugi put. Najverovatnije, kako on već sada zamišlja, je to uticaj one barbike koju je ona dobila na poklon. I dok sada spavaju u tom krevetu uveče, Tihana je između majke i očuha, odnosno njenog partnera, devojčica Tihana se sve više i više gura prema njemu. I u tom njegovom pisanju, na moje opšte zaprepašćenje, on je uzbuđen. On to doživljava da mu se devojčica nabacuje. Devojčica od 7 godina. Naime, Jeroslav je evidentno čitavog života bio pedofil. I on se u ovu devojčicu zaljubio na prvi pogled. I ono što je najinteresantnije, ajde što se on zaljubio u tu devojčicu, on je bolesnik, to je generalno dokazano. Međutim, ne znam šta je nateralo njenu majku Đurđicu da odmah zagrize mamac kao som i da ode na prvi predlog tamo za Vodice sa svojom decom. Ljubavniku sa kojim nije bukvalno prespavala ni nedelju dana zajedno. Ona sada u taj svoj ljubavni krevet vodi svoje dete. Samo mi nije jasno gde se u tom trenutku nalazio sin Damir, u kom krevetu je spavao on. Najverovatnije da je tu bilo
više kreveta. Jer Jere ne spominje tu i sina, da je on negde u tom velikom krevetu. I na opšte zaprepašćenje u tom svom dnevniku ovaj pedofil kaže: prilikom prvog i drugog susreta nije mi davala nikakvog povoda, a kasnije i jeste. Ja stvarno ne znam kakav to povod može da da devojčica od 7 godina. Prosto ne mogu da shvatim. Ali jasno mi je šta je on radio i koju je igru igrao. I on je prilikom te njihove posete i odnosno boravka u Vodicama toj deci kupovao razne igračke kakve bi god poželeli, on bi kupovao, vodio ih je po poslastičarnicama tamo na kolače, kupovao im je i druge slatkiše, kupovao im je dobre patike, trenerice. Naravno, to je sve impresioniralo i majku Đurđicu. I on je rekao: sada čim se ti razvedeš i mi se venčamo, dolaziš kod mene sa decom za Hamburg. I tamo ćemo da organizujemo život kako nam i dolikuje, da živimo zajedno, da iznajmimo stan koji nam odgovara, ako ti se ne bude sviđao moj stan, i naći ću ti ja tamo posao i bit će to sve kako treba. Deca će ići u najbolje škole i naučit će brzo nemački jezik. Oni su još uvek mali, mala deca brzo uče jezik. Naravno, Đurđica je podnela Milanu zahtev za razvod, kako je to sve isplanirala sa svojim novim emotivnim partnerom. I sada dok traje ta brakorazvodna parnica, roditelji su se borili za starateljstvo nad decom. Otac Milan nikako nije bio saglasan s tim da deca idu za Nemačku. Međutim, Đurđica je bila uporna i naravno sud je pitao starijeg Damira gde bi on želeo da živi, da li sa ocem ili sa majkom, pošto je imao tada 12 godina. On je rekao da želi da živi sa majkom, jer on je slušao sve one priče koje je Jere pričao o Nemačkoj i jednom detetu je Nemačka izgledala kao ogromna prodavnica sa igračkama. I jedva je čekao da dođe u tu prodavnicu i da odabere ono što želi. Međutim, kada je u pitanju mala Tihana, koja nije imala dovoljno godina da bira sa kojim će roditeljem da nastavi dalji život, tu je nastao problem. I sud je procenio da Tihana treba da bude dodeljena ocu, što je i urađeno. S obzirom da je uobičajeno kada se rade ovakve procedure od strane suda u odnosu na starateljstvo nad decom, radi i psihijatrijska veštačenja nad roditeljima, nije mi sada jasno kako je Milan prošao to psihijatrijsko veštačenje i kako je sud njega procenio da je on zdravstveno sposoban da ima starateljstvo nad malom Tihanom, jer po tvrdnjama koje su iznete u Jerinom dnevniku, njemu je sadašnja partnerka, odnosno buduća supruga, rekla da njen bivši suprug Milan ima psihičkih problema. Sada, ja ne znam uopšte da li je ovaj čovek zaista imao neki psihički problem, jer ne verujem da bi sud dodelio jednu malu devojčicu ocu koji ima psihičkih problema. Međutim, to je Jeroslavova izjava. Navodno da mu je to rekla Đurđica. Ona logično najbolje je poznavala svog bivšeg supruga i ona tačno zna razlog zašto se odlučila na razvod. Jer, bar po reči Milana, on je tvrdio da je njegova bivša supruga Đurđica bila povodljiva za novcem i da je to zapravo glavni razlog njene odluke da se razvede od njega. Sada ja razumem svaku ženu koja želi da njen muškarac bude zapravo uspešan čovek i koji će moći da izdržava i nju i njenu decu i da oni budu finansijski i na svaki drugi način obezbeđeni. Ali ne razumem ženu koja se udaje za 20 i kusur godina starijeg muškarca, koji pokazuje sve znake interesovanja, ali ne prema njoj u smislu seksualnog interesovanja, nego pokazuje znake interesovanja prema njenom detetu, zapravo prema devojčici Tihani. Zato ja mislim da je on na neki način i insistirao da devojčica bude sa njim u krevetu između njih, kako ne bi mogao da pokaže da je zapravo seksualno
neupotrebljiv. I sada ja nisam držao sveću tamo, iznad njihovog kreveta. I ne znam šta su zapravo radili Jere i Đurđica, ali ja mislim da on nešto nju seksualno nije impresionirao. I samo vidim da je ona po svaku cenu želela da ode iz Hrvatske za Nemačku. Zapravo da ode u Hamburg. Jer najverovatnije je sa suprugom Milanom bio ne samo i finansijski, možda i neki drugi problem. Ja ne kažem da je on psihički bio u problemu, kako to Jere tvrdi, ali mislim da je voleo da popije koju čašicu više. I ne mora da znači da je alkoholičar, ali imao je malo para, to što je imao sigurno je sa društvom onako pričajući o raznoraznim stvarima i dešavanjima iz tog perioda, a dešavanja u tom periodu nisu baš bila zanimljiva i srećne prirode, nego su bile neke sumorne teme i priče i naravno da je on možda i zbog neke traume voleo da popije. I to njegovo odobravanje supruzi, ideš sada sa decom dole u Vodice, prosto mi deluje neprihvatljivo. Ali on je tako odlučio da njegova supruga sa sinom može da ode za Nemačku, odnosno to je sada već bivša supruga, on se složio, potpisao je razvod, uzeo je starateljstvo nad ćerkicom, supruga odlazi u Nemačku sa sinom, dolazi u Hamburg, tamo je čeka radosni Jere i kada je na stanici dočekao svoju izabranicu, gospođu Đurđicu sa detetom, on je rekao, dobro, a gde je devojčica? Đurđica je rekla, pa Dušo, eto, stigli smo sada Damir i ja, a ona će doći samo kada bude bio letnji raspust, zato što je sud dodelio Tihanu ocu Milanu. I tu je Jere doživeo jedno takvo razočarenje, kao da su mu malte ne javili da je, ne daj Bože, neko njegov najrođeniji preminuo. E sada, šta je njega moglo, sem pedofilije, da veže za ovu devojčicu? Ne vidim nijedan drugi razlog. On je dolazak Đurđice doživeo kao totalni fijasko. Njegovi planovi se nisu ostvarili onako kako je on planirao. A šta je zapravo bio njegov plan? Da se oženi majkom kako bi dobio ćerkicu pored sebe. I sada njemu ovakva situacija uopšte nije odgovarala. Ali on je održao svoje obećanje, venčao se sa Đurđicom, postali su bračni par, počeli su da žive u njegovom stanu i sada zbog problematike, pošto nema osobu koja bi ga uzbudila, on je koristio najverovatnije neke suplemente kako bi se uzbudio i kako bi bio seksualno u funkciji. Da li je on stalno pio te Cialise, Viagre ili već ne znam šta, kako bi izvršavao bračne dužnosti, ja to ne znam. Ali taj brak je funkcionisao kako je funkcionisao i po priči Đurđičinog sina Damira, Jere je bio galantan u smislu da donese uvek neki poklon, da Đurđici donese buket cveća, kada je neki praznik da je počasti nekim poklonom, a na kraju krajeva i Đurđica to sama kaže, obavezno kada je bio dan Svetog Valentina, ona bi dobila lep poklon od svog supruga, znači sada Jere, i kada je bio njen rođendan, tu je obavezno bila naručena najbolja torta koja bi se pojela odmah u stanu, a uveče bi znao da izvede nju i Damira na neku lepu večeru i uvek bi onako malte ne sa setom rekao, samo nam mala Tihana fali. E sada Đurđica tvrdi da nije primetila kako Jeroslav ima bilo kakvu nameru prema Tihani. Čak nije ništa primetila ni ono kada su u početku spavali svi u jednom krevetu, barem po Jerinoj priči, ali ja ne znam kako je moguće da jedna majka ništa ne primeti. Da li je ona stvarno bila toliko zaljubljena sada u ovog čoveka, ili on nije ni interesovao, pa u jednom trenutku ona nije ni primećivala šta on govori.
gde gleda i šta radi, to samo ona zna. Ali treba i njoj verovati, znači nije ništa primetila. Kako je sad to moguće? To vidite da je moguće. I šta se dalje dešava? Svi su jedva čekali godišnji odmor, a najviše je taj odmor želeo i Jere. Ne zato što je on bio preumoran od fizikalisanja po građevini tamo u lučkom Hamburgu, nego je jedva čekao da vidi Tihanu. Nakupovao je kese i kese igračaka i kada su oni došli na godišnji odmor, na prvi godišnji odmor, opet je tu došla Tihana, bila je sa svojom majkom, bratom i očuhom. I najsrećniji od svih je bio zapravo Jeroslav. Odmah je počela da se zida i kuća, tu su bili majstori koji su zidali kuću onakvu kakvu je on zamišljao i on je Đurđicu i njenu decu prihvatio kao svoju porodicu i ponašao se kao veliki otac. Pričao je da je glavna sada problematika kako da oni Tihanu odvedu za Nemačku. I ja sam 100% siguran da je Jeroslav koristio svaku priliku kako bi Tihani govorio najružnije stvari o njenom ocu. U smislu, on je takav i takav, ne može da ti kupi igračke, mama i ja ćemo uraditi sve kako bi ti prešla da živiš kod nas tamo u Hamburgu, jer tamo su lepe škole, tamo su najlepše igračke, u Nemačkoj teče med i mleko. Naravno, dete je sve to slušalo, gledalo je one igračke koje je Jeroslav doneo iz Nemačke i počelo je u svojoj dečoj glavici da razmišlja da je to zaista tako. Naravno, ona kao dete nije mogla ni da zna da ovaj zli čovek ima zapravo jedne pakosne i opasne namere prema njoj. Da je u stvari predator, da je životinja i da koristi svaki trenutak kako bi je zgrabio kao miša. Zapravo, on je u njoj video plen i ostvarenje svojih želja, koje je najverovatnije maštao pitaj Boga koliko godina. Ja čak mislim da je on bio zaljubljen u detinjstvu u neku devojčicu koja je najverovatnije nekim nesrećnim slučajem izgubila svoj život. Da li u nekoj posleratnoj epidemiji ili možda, ne daj Bože, od gladi. Ta nesrećna devojčica je preminula i on je ostao večno zaljubljen u neku devojčicu. I nije bio zainteresovan za nijednu drugu priliku koja mu se ukazivala, da li u dalekoj Nemačkoj gde je radio, ili ovde kada dođe na godišnji odmor. On je u svom mozgu maštao o onoj devojčici koju je izgubio u detinjstvu. Ja nisam siguran da je sve to tako, ali to me navodi na tu priču, zato što me kompletna ova situacija koju Jeroslav sprovodi sada u svom životu od trenutka kada je sreo malu Tihanu na onom kauču, podsjeća na onaj kultni film iz 62. godine koji se zove Lolita, koji je snimljen po romanu Vladimira Nabohova. I ja pretpostavljam da su mnogi od vas gledali ovaj film Lolita i ako jeste, onda vam je jasno o čemu pričam. Naravno, Tihana, kada bi se vratila za Zagreb, ona je odnosila sve te poklone i njen otac je mislio da je to sve donela mama iz daleke Nemačke kako bi nadoknadila ljubav koju nije pružila ovom detetu za proteklo vreme, odnosno za proteklih godinu dana, koliko je prošlo. I prolazile su tako godine, 2002. godine, Tihana traži od svog oca da on da saglasnost kako bi ona otišla kod majke za Nemačku. U međuvremenu zove i njegov sin, Damir, koji je 3 godine stariji, zove telefonom svoga oca Milana i ubeđuje ga da da tu saglasnost. Takođe, majka Đurđica zove svakodnevno, moli Milana, ubeđuje ga kako on nema sredstava i uslova da izdržava devojčicu i da je pusti da dođe za Nemačku. Na kraju je on prihvatio, dao je saglasnost i devojčica je sa pasošem
otišla za Nemačku, tačnije za Hamburg. Tamo je čeka porodica, ona naravno je srećna, dolazi kod mame, očuha i kod brata. I sve to kreće da funkcioniše u najboljem redu. Međutim, da li je to baš bilo tako? Od Tihaninog dolaska Jeroslav se naglo menja. Počinje da bude strašno strog. On glumi velikog tatu, traži da svi mu podnose raport gde se kreću, šta rade, malte ne glumi ljubomornog muža, a u stvari on je ljubomoran u smislu kretanja mlade Tihane. Zapravo on se plaši da ona ne nađe nekog vršnjaka u koga će se sutradan zaljubiti. I sada on glumi neka razna ludila, čak je primetila i njegova supruga, a i njen sin, da je on instalirao i neke prislušne uređaje u smislu da prisluškuje telefonske razgovore. Tako da možete da zamislite koliko je išla njegova paranoja u tom smeru. To je isto posle uradio i u onoj kući u Vodicama gde su živeli. On je instalirao prislušne uređaje kako bi slušao telefone dok su tamo na letnjem feriju. I u tom njegovom paranoisanju i ljubomori prošlo je i 3 godine zajedničkog života u Hamburgu. 2005. godine ovaj čovjek je imao i jednu operaciju, da li prostate ili testisa, to nisam baš siguran, nisam dobro razumeo, ali navodno od te operacije, bar po Jeroslavovoj priči, on je ostao trajno sterilan. Da li je i dalje bio seksualno upotrebljiv ili ne, ja to ne znam i ne mogu da tvrdim sa sigurnošću, ali mislim da ovaj čovek već odavno nije bio seksualno upotrebljiv prema bilo kojoj ženi, osim prema maloj deci. Jer onaj ko juri malu decu, njega odrasle žene ne zanimaju, bez obzira koliko god da su lepe. I te 2005. godine Jeroslav je saopštio svojoj supruzi Đurđici da planira da nastavi da živi penzionerske dane u Vodicama kako bi sredio i uredio kuću za zajednički život. Ona je mislila da za nju počinju najlepši dani. U smislu, eto ga odlazi za Hrvatsku, odlazi u Vodice, neću ga gledati u toku godine, a kada dođe i taj period letnjeg ferija, mislim šta me snađe, snašlo me je. Izdržat ću to kako znam i umem, pa ne znam šta da se desi. Zašto to pričam? Jer navodno u tom periodu, od kada je došla Tihana, od 2002. pa do 2005. godine, Jeroslav je postao i nasilan. Navodno je čak stavljao i nož pod grlo nesrećnoj Đurđici i ne samo što joj je stavio nož pod grlo, on je Đurđici pretio kako će joj ubiti i decu ako ga ostavi. Toliko je išla ta njegova paranoja i strah da će možda ostati bez voljene Tihane. I hteo je da zaplaši majku. Sad ja ne znam kako je ta majka uopšte sebi mogla da dozvoli tako nešto, da joj neko preti u smislu ubiću ti decu. Pa nema ništa svetije za jednu majku od njene rođene dece. Evo, zamislite sad vi da vama tako neko nešto kaže za rođeno dete. Bez obzira koliko god da volite tog ljubavnika. Da kaže ubiću ti dete ako me ostaviš. Šta biste vi uradili u tom trenutku? Ja sam ubeđen da bi većina od vas, drage dame, reagovala tako što bi tom voljenom ljubavniku odmah iskopala oči. A da ne govorim da ako ste malo prisebnije i iskulirate tu priču, sutradan biste odmah otišle u policijsku stanicu tog grada gde živite, znači u pitanju je Hamburg, i da prijavite svog supruga za nasilništvo. Barem po onome što se piše po novinama, nemačka policija je tu neumoljiva. I ubeđen sam da bi Jeroslava proterali iz Nemačke, sa zabranom ulaska na najmanje 10 godina. I ja ne znam zašto to Đurđica nije uradila. I uopšte ne znam otkud joj posle ta sloboda i volja da uopšte provede godišnji odmor sa tim čovekom. Prosto mi je neverovatno da
neko poželi uopšte da ode na godišnji odmor i da bude u prisustvu tog čoveka. Ne sopstvenog dželata, nego i dželata rođene dece. I šta se dalje dešava? Oni su ipak došli svi zajedno kao srećna porodica i odlaze da obiđu i vikendicu na ostrvu Krk. Inače, to je vikendica koja je bila stečena još u braku sa Milanom, to je Milanova vikendica, ali je Đurđica onako osjećala za pravo da može ići sa decom tamo kad god poželi, na kraju krajeva to su i Milanova deca. I Milan se ništa nije bunio, on je znao da je ona tamo sa decom na odmoru. E sada, koliko je ona tačno bila tamo sa decom, da li 2 nedelje ili možda više od toga, ja nisam siguran, ali posle tog boravka u vikendici na Krku, ona dolazi do Vodica kako bi obišla svog supruga da vidi kako napreduju i dalje radovi oko sređivanja kuće, koja se zida ne tako brzo, nego evo već 10 godina skoro. I bila je tu 2-3 dana i vraća se nazad sa sinom za Nemačku, za Hamburg. Na pitanje Jerino gde se nalazi Tihana, zašto nije sa njima, ona je rekla da je Tihana ostala još koji dan zato što joj se dopalo tamo na Krku. Posle izvesnog vremena Tihana dolazi i ona za Hamburg i saopštava mami jednu strašnu vest. Zapravo rekla je da je ona doživela jednu veliku traumu na Krku, jer su je tamo navodno neki mladići silovali i da je ona to prijavila policiji u Rijeci. Evidencija u toj prijavi postoji. E sada, da li su Tihanu silovali neki momci ili neko drugi, ja to sada zaista ne znam. Ali zna se kad ide takva prijava da je obavljen i lekarski pregled, navodno je devojka imala seksualni odnos. I strašno mi je žao ako je pretrpela mlada Tihana ovakvu traumu. Ona je tada imala već 18 godina, punoletna je i njena majka smatra da Tihana je sada u jednom zrelom periodu svog života, da može da donosi sudbonosne odluke. I boga mi, nije se nešto protivila i bunila kada je Tihana njoj saopštila da ima nameru da ode za Hrvatsku kako bi tamo bila zbog suđenja i kako bi obilazila svoga oca i očuha. Tihana je otišla za Hrvatsku, ali nije se uopšte ni javila ocu Milanu, naprotiv, odmah je otišla za Vodice. Tu ju je sada, bar po Jeroslavovoj priči, on dočekao kao pravi otac, pružio joj je rame za plakanje, rekao je nemoj da brineš ništa, imam ja urednu penziju koja nije tako mala, imat ćemo od čega da živimo, ovdje si u svojoj kući, ići ćemo svakog dana na plažu, kupat ćemo se, brzo ćeš ti da zaboraviš te traume koje si imala i to je strašno što ti se desilo, ali tu sam ja i ja ću te štititi. To su sada pretpostavke njenih roditelja, da je najverovatnije Jeroslav tako Tihani rekao, međutim, kako je on napisao u onom svom fatalnom, famoznom dnevniku, on je bio izazvan od strane Tihane da prihvati njeno udvaranje. Naime, ona ga je svakog dana na plaži terala po njegovoj priči, kako je pisao, da joj namaže leđa da ne bi izgorela od sunca. I on je to sa uživanjem radio. I navodno po njegovoj priči, ona bi onako nehajno, kako to rade devojke, skinula bratele svog gornjeg dela kupaćeg kostima kako bi joj on natrljao bolje leđa. Nekad je kupaći znao i da spadne. I sada ona nešto nije obraćala pažnju to što je kupaći pao, nije to ona da se sada postidela, nego je rekla, ma baš dobro što je pao, barem da me sunce oprži i po grudima, namaži mi i grudi. I zamislite, očuh je to sa uživanjem i uradio. Došlo je najzad i njegovih 5 minuta. To tako on piše. Možete da zamislite monstruoznost jednog čoveka koji je od ove mlade devojke stariji 46 godina.
Ona u tom trenutku ima 18 punih godina i po odobrenju svoje majke počinje da živi kod očuha, odnosno sa očuhom. Ne mogu da zamislim šta je u tom trenutku Đurđica razmišljala. Da li je ona postavila sebi pitanje šta traži moja ćerka kod očuha? I to kod očuha koji je pretio da će da je ubije, ako ga ja ostavim. Bez obzira što je taj isti muž meni na poklon dao celu kuću. Odnosno, po zakonu njoj pripada u eventualnom razvodu pola kuće, jer kuća je u zajedničkom braku stečena. Ali on na poklon daje i svoju polovinu Đurđici. I sada ćerka je u njenoj kući, u Vodicama. Ali problem je što u toj kući živi i njen suprug, zapravo Tihanin očuh. I ja ne znam, Tihana, dok se čula sa svojim biološkim ocem, šta je ona zapravo njemu rekla kao objašnjenje? Šta je razlog zašto ona živi sa očuhom? I ne znam kako je njen biološki otac reagovao kad je to čuo. Nešto nisam siguran da je bio preterano protiv toga, jer ništa nije preduzeo da zaštiti svoje dete. A oni koji su ih viđali svakog dana kako se voze motorom po Vodicama, govorili su pa on je njen očuh, ima devojčica, odnosno devojka ima dozvolu svoje majke da bude tu, da živi, oni su porodica, ne vidimo ništa nenormalno što su oni svakog dana na plaži, što se ona sunča malo u slobodnijem izdanju pored svog očuha, što je on non stop maže tim uljima za sunčanje, na kraju krajeva maže i ona njega. I kako kažu njihovi poznanici tamo iz Vodica, to je njihova privatna stvar. Ja nisam baš siguran da je to njihova privatna stvar. To bi trebalo da zanima sve njegove prijatelje i poznanike. Osim ako ti njegovi poznanici možda ne dele istu vrstu sklonosti koju je imao zapravo Jeroslav. Mada ja ne verujem da su ljudi koji su davali izjave kako je to njima normalno i prirodno zapravo pedofili. Oni su to više rekli zato što Jeroslava znaju iz neke sasvim druge priče. Oni ga znaju kao dobrog i galantnog čoveka koji kada ih pozove da nešto rade kod njega u smislu zidanja, zna da dobro i počasti, da da koju dnevnicu više. Da kad se ode u kafanu nije škrtario što se tiče računa i porudžbina. On bi uvek na kraju naručio još jednu turu da bi se sve to zalilo. Plati sve, časti konobara i kaže momče donesi još jednu turu. Takav je bio Jeroslav i tako ga svi znaju iz Vodica i verujem da oni nisu mogli ni da pretpostave da je ovaj čovek zapravo pedofil. I od kada počinje on zvanično da piše u tim svojim dnevnicima i memoarima, kako da ih već nazovem, zapravo ta njegova hronika koju je vodio, on spominje 2005. godinu. Godinu od kada je Tihana postala punoletna. Ne spominje onaj period koji je bio pre toga. Po nekim pričama koje je izgovorio i Tihanin otac Milan, Jeroslav je nju počeo seksualno da spopada kada je devojčica imala 12 godina. Tako se ona požalila jednom ocu. I ja ne znam zašto je on posle uopšte dozvoljavao da ona ide i dalje da obilazi majku i očuha kada dođu na odmor iz Nemačke. I ne znam zašto je potpisao onu saglasnost da ona putuje kod tog istog očuha u Hamburg, kada on ima neke neprirodne i nemoralne sklonosti prema njegovoj ćerki. Sada, da li je Tihana u jednom momentu zaista bila i zaljubljena u ovog 46 godina starijeg čoveka, ja to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim. Ali ne znam šta može jednu mladu devojku od 18 godina ili 19 koliko je već, ona počinje da živi s njim jedan duži period. Ja ne znam šta je
moglo da je zadrži, osim nekog velikog obećanja. Sada Jeroslav tu priča razne gluposti koje nisu tačne. Pretpostavljam da nisu tačne. On priča da je devojka počela često da beži od kuće, u smislu da odlazi za Zagreb da obiđe oca ili da ode sa društvom negde na neko ostrvo i da ne dođe po mesec dana, da je počela čak da konzumira i nedozvoljene supstance. To su bar njegove priče. Međutim, to bi sigurno negde bilo evidentirano, ako ništa drugo, bar u zdravstvenom kartonu ove devojke. Jer ona ubrzo po dolasku iz Nemačke počinje da radi u jednom marketu u Vodicama. I svi su je znali kao normalnu devojku, koja je vrlo umiljata, vrlo ljubazna i vrlo pedantna. I svi je se sećaju da je izuzetno bila lepa. Imala je dugu plavu kosu, bila je visoka, vitka i imala je krupne plave oči. Ova devojčica je izrasla u jednu pravu lepoticu. Nažalost, ona je tu svoju lepotu darovala nekom koje ne zaslužuje. Ni po jednom osnovu, ni po godinama, niti po bilo čemu. A na kraju krajeva, ne znam otkud i njoj ideja, pošto je sada već punoletna devojka, da može da bude sa suprugom njene majke, odnosno sa svojim očuhom. Doduše, to nije zakonski incest, ali to je nešto što je nenormalno i nezamislivo za jednu normalnu porodicu. Sada, kako je ta veza funkcionisala, oni su, barem po pričanju Jeroslava, bili u 5-godišnjoj vezi. Od njene 18. do njene 23. godine. I u tom periodu ovaj čovek, baš kao u filmu Lolita, sve vreme pravi neke svoje kartoteke i pravi neka svoja pisanija kako on provodi slobodno vreme sa ovom devojkom i šta više, on je slika u raznim pozama, bez odeće. I to sve stavlja u neke svoje albume, koji ne služe da bi ga podsećali u stare dane na lepotu ove devojke i na nešto što mu je na jedan neprirodan način ipak bilo drago, nego treba da mu služe u svrhu eventualne ucene ako ova devojka dođe na ideju da ga ostavi. I sada još dok je zidao kuću, on je u dnevnom boravku, barem pokazivanju njegove supruge Đurđice, odlučio da napravi jedno tajno skrovište. On je na metar od zida, u jednom delu sobe, napravio svoje tajno skrovište, koje je bilo dimenzija 50 puta 50. Kada ga je Đurđica pitala šta će mu rupa u podu, on je rekao navodno da tu treba da krije svoj pištolj, jer mu je više dosadilo da pištolj krije u Bibliji. I navodno je Đurđica videla kako on ima Bibliju u koju je isekao strane u obliku pištolja i da u toj rupi od isečenih strana drži pravi pištolj. Ja ne znam kako je Đurđica mogla da ima poverenje u čoveka koji je stalno očekivao da će neko da ga napadne i ubije, jer je rekao da on ima pištolj kako bi se odbranio od eventualnog ubice i koji je spreman da tog eventualnog ubicu odmah likvidira. Ako to neko izjavi, znači da on ima ozbiljan neki problem. Ili sa nekim, ili je umislio da taj neko postoji. Ne znam kako je mogla da ima poverenje u ovog čoveka. Znači da je on stvarno spreman da ubije. I ona mu je poverovala kada je on rekao da pravi sklonište u podu za taj pištolj. Jer je znala da ga posjeduje, bar po njenoj priči. Međutim, on u tom skrovištu nije držao svoj navodni ilegalni pištolj, on je u njemu čuvao svoj tajni porno album, koji je imao, eto, kao neki adut, da će Tihana zauvek biti njegova. U tom albumu se najverovatnije nalazilo negde oko 100 fotografija koje su snimljene u periodu od 2005. do 2010. godine. I za taj period, da ne izgleda da je sve to delovalo idealno, Tihana je zaista nekoliko puta bežala od njega.
Ona je odlazila od svog očuha, jednom prilikom je otišla i za Hamburg kod majke i brata. I rekla je da ima strašan problem sa očuhom. I navodno dok je ona bila nekih mjesec dana u Hamburgu, očuh ju je zvao po 30 puta dnevno. I sada brat kaže, Tihana je nekoliko puta menjala broj telefona, ali bi očuh uvek saznao njen novi broj. Kako je to moguće? To je moguće ili da brat ne govori istinu, ili da mu je neko uvek saopštavao Tihanin broj. A ja sam ubeđen da je to zapravo i bila Tihana. Da je ona govorila svoj broj, menjam broj zbog majke i brata, zovi me na ovaj broj. I on je stalno zvao i navodno nešto pretio. Barem pokazivanju brata i majke. I Tihana je jednog dana, kada su brat i majka bili odsutni, jednostavno se pokupila i otišla iz Hamburga. Vratila se nazad za Hrvatsku. Majka je bila u šoku. Otišla je i prijavila je Tihanin nestanak hamburškoj policiji, jer je zvao očuh i pretio je. Međutim, ubrzo posle toga ona je povukla tu prijavu zato što je saznala da je Tihana otišla dobrovoljno za Vodice i da ona živi ponovo kod svog očuha u kući, zapravo u kući svoje majke i očuha. I sada u tom trenutku, da bi je odobrovoljio, očuh govori kako je ona njemu najznačajnije na svetu i kako bi dokazao ljubav prema njoj, on će se razvesti od njene majke Đurđice, što je i uradio. Podneo je zahtev za razvod i ta procedura je trajala nekoliko meseci i on se po službenoj dužnosti i razveo od supruge Đurđice u decembru mesecu 2009. godine. Sad, Đurđica nije prisustvovala ni na jednom ročištu dok je trajala ta brakorazvodna parnica, već je ovlastila svog advokata koji je to uradio umesto nje. Razvod ovog braka okončao se u decembru mesecu 2009. godine. I onda je Jeroslav rekao Tihani, Tihana, sada sam samo tvoj, a ti si samo moja. I još je rekao da polovinu svoje kuće prepisuje Tihani. I to je i uradio. On je prepisao ne u smislu da se odriče, nego je napravio sa njom ugovor o doživotnom izdržavanju. Međutim, Tihana nije se venčala sa Jeroslavom, ona je radila još nekoliko meseci u Vodicama i posle toga je samo nestala. Jeroslav je znao da je Tihana opet pobegla, da li kod majke u Hamburg ili kod oca u Zagreb. Sada, ubrzo je saznao na samo njemu znan način gde se tačno Tihana nalazi. I to ne samo što je saznao da se nalazi u Zagrebu, on je saznao da radi u istom lancu marketa u kome je radila i u Vodicama. Pošto je otišla 19. aprila, ona je faktički od 1. maja, 2 nedelje posle odlaska, počela da radi u Zagrebu. Ona je u tom marketu gde je radila bila jako omiljena među kupcima, svi su je obožavali zato što je bila vrlo onako ljubazna, bila je lepa i uvek nasmejana. Ova devojka je bila omiljena i među radnicima tog marketa, među svojim šefovima, imala je šeficu koja ju je jako cenila i poštovala kao radnicu, a da ne pričamo što su je obožavala mala deca. Ona je izuzetno volela i bila je ljubazna posebno prema deci i prema majkama sa decom. Tako da je njen rejting baš onako skočio, poslodavci su bili apsolutno zadovoljni njenim radom, ali šta se jednom desilo? Ušla je sanitarna inspekcija i ni manje ni više nego prilazi Tihani, pokazali su legitimaciju i rekli su treba nam gospođica Tihana Jandroković. I kada je ona rekla da, to sam ja, izvolite šta vam treba, tražimo na uvid vašu sanitarnu knjižicu. I kada je ona rekla da nema, oni su rekli da to pod hitno treba da izvadi ili da prestane da radi. Pozvali su i njenu šeficu i podneli su prijavu. Šefica
nije ništa bila ljuta, rekla je Tihana, to nije tvoja greška, to je naša greška, pod hitno moraš ovih dana da odeš da izvadiš sanitarnu knjižicu. I ona je rekla da će to i uraditi. Naravno, po dolasku s posla, ona se to požalila i ocu Milanu. Milan kada je to čuo, rekao je to je sigurno opet delo onog ludog Jeroslava, jer to samo liči na njega. I onda je rekao da ga je tog dana 20 puta zvao telefonom i da je pretio. Da je pretio kako će doći za Zagreb i kako će Milana ubiti, ako Tihanu ne vrati tamo njemu u Vodice. Sada ja ne znam šta je uopšte mogao Milan da pretpostavlja i da misli. Zašto Jeroslav po svim tim načinima i primjenu sile i pretnje želi nazad Tihanu? Zbog čega? Da li je on bar jednom pitao svoju ćerku, ćerko, da li ti imaš problem, da li ti imaš nešto sa tim čovekom, a da ja ne znam kao otac? On tvrdi da jeste to pitao. Ona je svom ocu rekla da ona ne zna pravi razlog zašto Jeroslav želi njen povratak, osim finansijski razlog. Navodno da je Jeroslav od nje uzimao njenu platu. Mislim, ja prosto ne verujem da je to tako bilo, ali to je izjava i njenog oca Milana, a i majke Đurđice. Sada, da li je on stvarno uzimao novac ili ne, prosto ne mogu to da skontam. Zašto onda Tihana to nije prijavila policiji u Šibeniku? Da li je to sve možda zbog tog ugovora o doživotnom izdržavanju, pa je ona prelazila preko svega, pa i preko toga da joj uzima zadnju paru iz novčanika? Ja ne mogu da shvatim takvo razmišljanje jedne mlade devojke i siguran sam da to nije bilo u pitanju. Što bi jednu mladu devojku interesovala tamo nekakva kuća u Vodicama, kad na kraju krajeva nema nikakvih lepih uspomena iz te kuće, ni iz najranijeg detinjstva, a posebno sada kao devojka. Zna se šta interesuje mlade devojke: šminka, priča o momcima, zabava, izlazak u grad, lep provod, eto to je to i to je sasvim prirodno. Devojke u tim godinama ne razmišljaju o nekretninama i o sličnim glupostima. To možda kada bude došla u godine njene majke Đurđice. Međutim, ona je sada u najlepšim godinama, njoj je potreban samo momak koji je njenih godina ili par godina stariji od nje. Eto, to treba mladoj curi, momak. Sada, ona je imala i prijateljice, i na poslu i van posla. I one tvrde da se Tihana njima u zadnje vreme hvalila kako je preko Facebooka pronašla nekog dečka tu iz Zagreba koji živi u Americi i da treba da dođe tog leta u avgustu mesecu kako bi se venčali i kako bi ona s njim otišla nazad za Ameriku i da počne novi život tamo preko bare. I kamo sreće da se sve to desilo. Međutim, šta se dalje dešava? Jere je i dalje uporan. Zove svakog dana po 30 puta. Bez obzira da li ona promeni telefon, on sazna njen novi broj i ponovo je zove. Ja se sada pitam, da li i ova prelepa mlada devojka nije imala svoje dvostruko ja, zapravo nekog podstanara u glavi, koji je u jednom trenutku bio protiv nje i odavao njene tajne, u smislu da je njenom neprijatelju i njenom predatoru slao njen broj telefona. Jer ja ne znam drugi način. Policija ne može tako brzo da sazna za par dana nekoliko promenjenih brojeva telefona. Na koji način je to jedan matori Jeroslav koji je prosto prolupao i odlepio za lepotom ove devojke saznavao? On ništa nije znao, sem da je zaljubljen u ovu devojku. I to od onog trenutka kada ju je prvi put kao dete ugledao na kauču pored svoje majke i brata, kada je imala 7 godina. Zamislite taj bolesni koji je samo opčinjen tom curicom, on ne može da razmišlja kao normalan čovek, maltene kao operativac neke službe, kako da dođe do telefona. Postoje naravno način, ali to i za ozbiljnu službu nije tako jednostavno
da prati neku osobu koja po 3 puta za 3 dana menja broj telefona. Pa taj isti Jeroslav nije mogao ni tu kuću da završi do kraja i da uradi i da sredi njenu fasadu, zato što se po ceo dan vozio motorom i provodio sa Tihanom po plaži. Čovek jedino što je znao kako da sazna neki razgovor, to je tako što je prisluškivao fiksnu telefoniju u svojoj kući i u stanu tamo u Hamburgu gdje je živeo. I to su prošla vremena, sad više niko i ne koristi fiksnu telefoniju. I ovaj čovek, ne samo što je zaostao u tom tehnološkom smislu, on je apsolutno otišao van svog vremena i počeo je da živi u nekim svojim bajkama i iluzijama. On se zanosio i tom pričom kako će jednog dana imati i decu sa ovom nesrećnom devojkom, iako je dobro znao da je zbog one operacije ostao trajno sterilan. E sada, tu se on malo gubi u toj priči. Bez obzira što je on maštao o tome kako će jednog dana imati potomke sa Tihanom, on navodi u tom svom famoznom dnevniku da se njemu Tihana pohvalila, po znacima navoda pohvalila, kako je ostala u drugom stanju sa Jeroslavom. On kaže, ne znam samo kako sam ja mogao da budem otac tog deteta, kad sam ja posle operacije u Hamburgu trajno i doživotno sterilan. Ne znam otkud pravo ovom čoveku onda i da razmišlja o zajedničkom životu sa Tihanom i da bude tako ljubomoran i da ovo mlado i lepo biće uskrati da sutra dan ima svoje naslednike. Jer bez obzira koliko god da je mladost lepa, privlačna, ona brzo prođe. I biološki sat otkucava svakom živom biću, pa nažalost i ženama. Postoje, znači, godine do koje one mogu bezbrižno i zdravo da rađaju, ali kada uđu u neke ozbiljne godine, onda to postaje i opasno. I za njih, a i za decu koje one treba da donesu na svet. Tako da ovaj čovek je apsolutno mislio samo na svoje zadovoljstvo, zapravo na svoj poriv, odnosno pedofiliju koja ga izgleda vukla od njegovog detinjstva. Uopšte od svoje narcisoidnosti i bolesti pedofilije nije razmišljao o životu ovog lepog i mladog bića, odnosno devojke. On je bio bolesno sebičan i samoživ i krajnje perverzan i izopačen u svakom pogledu. On je bio jedno veliko zlo, koje je šokiralo ne samo Šibenik, okolinu Šibenika i Dalmaciju, nego čitav region. Jer sećam se ovog slučaja kada sam prvi put čitao o njemu, da sam se baš onako ne iznervirao, nego sam bio besan što uopšte postoje takvi ljudi kakav je Jeroslav. I pitao sam se šta ove ljude učini takvim zverima. I setio sam se zapravo već pomenutog filma Lolita. Znači, ta priča je moguća, jer da nije moguća, ne bi je sada pričali. I nastavak ove priče se zapravo razvija u jednom krajnje monstruoznom smeru. Šta se zapravo dešava? Jeroslav, besan zbog toga što Tihana ne dolazi iz Zagreba, odlučuje da on ode u Zagreb i pronađe je. I to je i uradio. I verujem da ju je i pratio i da je tačno znao i gde radi i da je sigurno on poslao onu sanitarnu inspekciju tako što ju je prijavio, jer je znao da i dok je radila u Vodicama nije imala sanitarnu knjižicu. I znao je sada isto da ona u tim danima koji slede će pokušati da dođe do tih traženih dokumenata, odnosno do sanitarne knjižice. A ona se u Zagrebu izdaju u Rockefellerovoj ulici koja se nalazi u blizini Mirogoja, zapravo u Podsljemenu. Tu se zapravo nalazi onaj Institut za javno zdravlje i higijenu u Zagrebu i ona je na tom institutu i trebala da izvadi ova dokumenta. I takođe je ovaj monstruozni čovek
saznao da se iz centra grada, zapravo od autobuske stanice, najlakše do tamo dolazi gradskim prevozom. I on je došao, znači, za Zagreb, doneo je jedan ranac, iz tog ranca je izvadio neka dokumenta i to je stavio u iznajmljeni ormar na autobuskoj stanici. Kada je to uradio, seo je u tramvaj i otišao je do Rockefellerove ulice, zatim je napravio jednu šetnju oko celog tog kraja i oko tog autobuskog i tramvajskog stajališta, otišao je i do šume tu koja se nalazi u blizini, tamo je šetao, navodno je popio jednu konzervu nekog soka i pojeo sendvič, da bi se negde oko 5 časova vratio do centra grada. Tamo ga je zapravo čekala Tihana, koja je sat vremena pre toga pozvala svog oca Milana i rekla je da će kasniti s posla kući zato što treba da ode do Rockefellerove ulice kako bi izvadila sanitarnu knjižicu, a da posle toga odlazi sa drugaricom s posla koja će njoj za sve to vreme praviti društvo i zbog toga hoće da je počasti. I navela je čak i ime te drugarice. I naravno otac je rekao, dobro, sine, završi sve to šta imaš i posle toga naravno sa drugaricom popi pićence i ne moraš ti sada da žuriš u smislu dolaska kući, ti si velika devojka. Pričajte tamo o raznim lepim stvarima, pričajte o momcima. Naravno, da tome se završio razgovor i ništa se ne bi strašno desilo da oko 17 časova i 15 minuta nije zazvonio Milanov mobilni telefon. On se javio, video je da ga zove ćerka, pretpostavljao je da će mu se pohvaliti kako je na brzinu završila sanitarni pregled, da je dobila tražena dokumenta, međutim na njegovo opšte zaprepašćenje preko Tihaninog telefona javlja se Jeroslav i rekao je: Milane, zovem te da ti kažem, ubio sam Tihanu, a sada planiram da ubijem sebe. I nesrećni Milan se sledio. Nije znao šta ga snašlo. Milan odlazi u policijsku stanicu koja se nalazi na Trešnjevki i tu prijavljuje nestanak svoje ćerke Tihane i isto im je rekao da je zvao Jeroslav Bulat, koji je iz Vodica i koji je očuh njegove ćerke i koji je rekao da je navodno ubio njegovu ćerku Tihanu. Policija je to primila na zapis, odmah je pozvala i radnu jedinicu, zapravo pozvala je market gde radi Tihana, pitali su za broj telefona drugarice sa kojom je navodno rekla da će se naći posle posla i sa kojom treba da ode do instituta da bi izvadila sanitarnu knjižicu. Policija ju je odmah dobila na telefon i iz razgovora sa devojkom su došli do zaključka da je ona na godišnjem odmoru i da se ona uopšte nije čula sa Tihanom nekoliko dana i da nisu tog dana ni trebale da se vide, a kamoli da popiju kafu, jer se devojka ne nalazi u Zagrebu. I policija je odmah rekla ocu da najverovatnije njegova ćerka nešto krije i da je rekonstruisala da nešto laže. Pošto je otac znao da je Tihana navodno otišla u Rockefellerovu ulicu, policija je tamo poslala nekoliko patrola. Oni su patrolirali i vreme je prolazilo. Negde 10 minuta posle ponoći, već ulazimo u 13. jul, na opšte zaprepašćenje policije dok je vozila Gračaničkom cestom, ispred njih je istrčao čovek koji je bio sav obliven krvlju. Preko puta je bila i autobuska stanica, tu su bili zaprepašćeni ljudi koji su čekali noćni prevoz, neko od njih je odmah pozvao hitnu pomoć, bez obzira što je tu bila i policija. Čovek je rekao da je napadnut u šumi i da ga je neko izbo nožem. Odmah je, znači, nekoliko minuta posle poziva stigla i hitna pomoć jer je zvala i policija i lekari iz hitne su odmah na licu mesta zaključili da je čoveku pod hitno potrebna operacija i on je odvezen na urgentni centar u Zagrebu.
Tamo mu je urađena operacija zato što je imao nekoliko uboda u predelu stomaka. Doduše, lekar je odmah rekao da je najverovatnije u pitanju suicid, zato što je čovek imao i po rukama rasekotine koje ukazuju da je neko namerno hteo da izazove krvarenje kako bi umro. I na pitanje inspektora koji je došao tu na samo lice mesta u urgentnom centru Zagreba, pitao je čoveka kako se zove, pošto kod sebe nije imao lična dokumenta. On je rekao da se zove Jeroslav Bulat, da je star 69 godina i da je iz mesta Vodice. Policiji je odmah bilo sve jasno. Odmah su znali da tu leži u toj priči zapravo i ključ pronalaska nestale devojke Tihane. Pitali su ga ko je njemu zapravo zadao te ubode u predelu stomaka i on je rekao da se toga dana trebao naći sa svojom pastorkom Tihanom Jandroković. Ona je, po njegovom kazivanju, posle posla izašla iz marketa, tu su se sreli, zamolila ga je da joj kupi hamburger i neke sokiće, seli su u gradski prevoz i tramvajem su otišli u pravcu Mirogoja. Sišli su na zadnjoj stanici i otišli su u Gračaničku šumu, koja se nalazi odmah preko puta. I tamo kada je Jeroslav došao do jednog proplanka, uzeo je ćebe iz svog ranca i stavio ga na jedno oboreno deblo. I rekao je ovde ćemo da odmorimo, ti pojedi ovaj hamburger, popij sokić i da malo popričamo. Odmah posle 5 minuta počela je i svađa između ovo dvoje. Zato što je Jeroslav insistirao da mu Tihana kaže zašto ga je ostavila. I tražio je od nje da se ona njemu vrati. Međutim, ona je rekla da je ona zaljubljena u jednog mladića koji treba da dođe iz Amerike i da planira da se venča za njega. I sada po njegovom kazivanju, kada je Jeroslav rekao da će on tom mladiću pokazati sadržaj onog albuma kao poklon za venčanje, sada tu on govori kako je Tihana iz njegovog ranca navodno izvadila njegov lovački nož koji ima oštricu 23 cm i da ga je tim nožem ubola u stomak. I navodno posle tog uboda u stomak Tihana se okrenula i krenula je da ide ka Remetinskoj cesti. Međutim, on je izvukao nož iz sopstvenog stomaka, sustigao je i počeo da je bode u predelu leđa, vrata, glave i njenog grudnog koša. Ukupno joj je zadao 7 smrtonosnih uboda i nesrećna devojka je na mestu ostala mrtva. Onda je uzeo ono ćebe, prekrio je tim ćebetom i pozvao je njenog oca. Rekao je šta je uradio i rekao je da će sada da se ubije. Sada, da je njega ubola Tihana u stomak prva i to toliko duboko da je nož ostao u njegovom stomaku, on bi najverovatnije u najboljem slučaju klekao. Ako se ne bi odmah onesvestio, on bi klekao, ali ne bi mogao da trči za nesrećnom devojkom sa nožem u stomaku. Jer telo je tako građeno da kada dobije strano telo te veličine 23 cm u sebe, izaziva se naglo grčanje tela i on bi morao da padne. A osim toga, mislim da bi takav jedan ubod tog tipa u njegov stomak bio smrtonosan za njega. A na kraju krajeva tog uboda i nije bilo. Imao je on neke druge ubode, ali su oni dolazili pod kosinom. Odnosno, ukazivali su na suicid, bar po kazivanju lekara koji su ga operisali. Ovaj čovek je nekoliko puta pokušao da se ubode u stomak i to je i uradio, ali nije izazvao smrtne povrede, nažalost, moram tako da kažem, nažalost, preživeo je i pored toga što je sekao vene, međutim ni to nije znao da uradi kako treba, preživeo je, onesvestio se, pao je pored tela nesrećne Tihane i negde pred ponoć probudila ga je kiša koja je počela da lije u tom trenutku i kada ga je kiša onako prosvestila, on je video šta je uradio,
uplašio se i ne samo što se uplašio za posljedice onoga što ga čeka zbog ubistva nesrećne devojke, nego se uplašio za sopstveni život. I ustao je i pored toga što je dosta iskrvario, počeo je da trči ka autobuskom stajalištu, jer je znao da je ono u neposrednoj blizini i tamo je upravo i natrčao na policijsku patrolu. I izmislio je priču da je napadnut u šumi od nekih bandita koji su ga izboli. Međutim, sada je faktički sve priznao i rekao je tačno vreme njegovog dolaska u Zagreb i također je prijavio da je na autobuskoj stanici iznajmio ormarić za ostavljanje stvari. Dao je ključeve, rekao je gde se nalaze u pantalonama, policija je uzela te ključeve i rekao je inspektoru da se tu nalazi zapravo razlog zašto je on sve ovo uradio. I došli su na glavnu autobusku stanicu u Zagrebu i tamo u onom ormanu na kome je pisao broj na ključu, oni su i pronašli dokumenta za koje je Jeroslav tvrdio da je tamo ostavio. I policija je u toj fascikli pronašla par CD-ova i pronašli su također dnevnik koji je Jeroslav napisao i za koji je rekao da je 2 mjeseca pre toga isti odneo u uredništvo Slobodne Dalmacije u Šibeniku i da je tamo upoznao novinara sa sadržajem tog pisanija i da je zamolio novinara da ako mu se nešto strašno desi, isto objavi u Slobodnoj Dalmaciji. Sada, zaista je bio kod ovog novinara i zaista je govorio o tome kako ima ljubavnicu koja je zapravo njegova pastorka i na opšte iznenađenje novinara, što to sve sluša na tako miran način od ovog čoveka, on mu je savjetovao da ode i da se javi psihijatru i da sve njemu to isto ispriča. A da će on to što je slikao od papirologije objaviti ako mu se zaista nešto, ne daj Bože, desi. Međutim, kako kaže ovaj novinar, on nije mogao ni da pretpostavi da će Jeroslav ubiti nesrećnu devojku ili da pokuša bilo šta slično u smislu samoubistva ili tako nešto, jer da je znao da će nešto bilo šta preduzeti po tom pitanju, on bi sve prijavio policiji. Međutim, ja mislim da je ovdje i novinar zatajio, on je zaista trebao sve to da prijavi policiji. Jer novinari na kraju krajeva svašta objavljuju, ali ništa da prijave policiji, što je bitno da se prijavi u datom momentu. On je tim odlaskom u uredništvo Slobodne Dalmacije malte ne nagovestio i ubistvo i samoubistvo. Naravno, policiji je bilo sve jasno. Oni su ovo stavili da je ovo ubistvo iz strasti i pokušaj samoubistva iz strasti, što je obično nekako vezano jedno s drugim. Međutim, kao što sam rekao, nažalost, ovo je ispao samo loš pokušaj samoubistva, jer je naravno Jeroslav Bulat preživeo sve ovo, a sirota Tihana je nažalost ubijena. Ona nije dočekala svog princa na belom konju, ona je otišla kao žrtveno jagnje vuku sa kojim je otišla zajedno u šumu da bi bila pojedena, odnosno likvidirana. Moram samo nešto da kažem. U celoj ovoj priči ja krivim sve, samo ne žrtvu. Najverovatnije da je i ona napravila niz grešaka, a najveća greška koju je napravila to je ta što je posle svega otišla na sastanak sa čovekom koje progoni i od koga je pobegla. Ako si jednom devojko rekla ne, više nikada nemoj se naći sa tim čovekom oči u oči. Pogotovo ne tamo da šetaš nekom šumom gde te ne može niko ni pronaći. Da je odlučio samo da te likvidira i da ode, nikada niko ne bi jadnu Tihanu ni pronašao. Možda neki slučajni prolazni. Možda bi je pojele divlje zveri. Ko zna? Prosto ne mogu da verujem da je Tihana odlučila da ode sa čovekom koga je smatrala dželatom njene duše, da ode sa njim da šeta šumom.
Sada, ja opet kažem, ja ne znam njeno psihičko stanje, jer verujem da je sigurno imala dvostruko ja, jer toga nema ni u onom filmu Lolita koji sam spomenuo. Ovde se Tihana ponaša kao da jedno ja njoj govori, beži od njega, a drugo ja idi k njemu. Ona je bezbroj puta bežala od njega i vraćala mu se. Da je tog dana Jeroslav došao na sastanak bez noža, da nije insistirao na nikakvim šetnjama, da su popili piće u nekom kafeu, da joj je rekao, dobro, ako ne želiš da mi se vratiš, ne moraš, ali ako budeš se predomislila, dobrodošla si. I da je posle popijenog pića otišao nazad kući tamo za Vodice, ja verujem da bi mu se Tihana vratila, kao i bezbroj puta do tad. Međutim, on je odlučio da najverovatnije stavi tačku na celu ovu priču, zapravo tačku na pisanje svoga dnevnika, i da je to uradio na najmonstruozniji način. Zadnje slovo ove priče u tom svom dnevniku napisao je lovačkim nožem, koji je odneo jedan mlad i lep život, pred kojim je tek bila neka lepa priča, u smislu da devojka treba da pronađe svog momka, da treba da pronađe svoju sudbinu i da treba da rađa decu. Ovaj monstrum je prekinuo taj život i oterao je pravo u grob. Takođe verujem da je ovaj čovek imao pristup i njenom Facebook nalogu, da se ona sigurno tamo u Vodicama na njegovom kompjuteru logovala na kompjuter, gde se dopisivala sa svojim prijateljima i da ju je on putem tog kompjutera faktički pratio. On je tačno znao sve njene prepiske, šta ona govori, šta se dopisuje, kako obaveštava svoje prijatelje o promenjenom telefonu, možda i na taj način saznavao sve njene brojeve telefona. Možda ona nije imala dvostruko ja, možda je to jedan od načina kako je on to sve brzo rešavao. Takođe sam ubeđen da je ovaj čovek došao do saznanja da Tihana nema nameru da mu se vrati i da je došao sa namerom da je ubije. Bio je prosto ubeđen da ona odlazi sa svojim prijateljem koga je upoznala preko Facebooka, da odlazi za Ameriku i da on ostaje bez voljene osobe, koju je voleo od njene 7. godine. Sada, policija, kada je rešavala ovaj slučaj, ona je poslala i depešu za Šibenik, kolegama iz Šibenika, da pretresu kuću ovog čoveka u Vodicama. I tačno tamo gde je njegova žena opisala da se nalazi onaj šteg za oružje, oni su i pronašli taj famozni album, u kome su zaista bile fotografije na kojima je Tihana bila bez odeće i koje su je pokazivale u raznoraznim pozama. I tu se vidi izopačenost ovog čoveka. On je svašta nešto tražio od ove devojke, kako je uspevao da je nagovori na to, da li pod uticajem neke veće količine alkohola ili ne znam čega, ova devojka ga je slušala. Da li je ona stvarno bila zaljubljena u njega, to sada je vrlo diskutabilno, možda u početku jeste, ali kasnije ne verujem. Mislim da je ona živela u strahu da se ne sazna istina šta je ona zapravo radila sa ovim čovekom koji je 46 godina stariji od nje i koji je suprug njene majke i njen očuh. Zaista vrlo žalosna priča i vrlo tužna priča u kojoj, kao što sam rekao, sve krivim osim žrtve. Žrtva nikada ne može da bude kriva. Suđenje Jeroslavu Bulatu trajalo je godinu dana i on je osuđen na 23 godine zatvora. Tu je sada i neke male simbolike. Dobio je godinu dana zatvora, malte ne za svaku godinu njenog života i za svaki centimetar njegovog noža, jer njegov nož
je imao sečivo upravo dužine 23 cm. Jeroslav je otišao na izdržavanje zatvorske kazne, nalazi se u Lepoglavi i izdržao je polovinu kazne. Treba mu još samo 3 godine kako bi stekao pravo da piše zahtev za uslovni otpust. Ja lično verujem i nadam se da ovaj čovek nikada neće izaći iz zatvora. Pre svega zato što je uništio jedan mladi život. Drugo, on je čitavog života, maltene od kada je nastala ova devojčica, od njene 7. godine, ona je njegova žrtva. On je nju maltretirao od prvog dana kada je sreo i kada se zaljubio u nju. A njena majka, htela to da prizna ili ne, ona je nesvesno ili možda polusvesno svoje dete priložila kao žrtveno jagnje vuku, pravo u čeljusti. Jer da nije tako naivno postupila sa ovim čovekom i odlučila da se uda za njega, najverovatnije bi Tihana još uvek bila živa. Sada, ja razumem i bol te majke, najverovatnije da ona osjeća gubitak svoje ćerke i da pati za njom. Ali ona je, hvala Bogu, živa, ima sina i ja verujem da još uvek gaji lepe uspomene na svoju ćerku. Bez obzira kakve god da su, treba zapamtiti ono samo što je najlepše iz života. Jer otišao je, nažalost, jedan mlad i lepi život i ova strašna priča treba da bude pouka i poruka svim majkama da su one direktno odgovorne za svoju decu, sve dok su maloletna, za njihovu sreću ili nesreću. I ne postoji nikakvo opravdanje koje može da bude relevantno ako se njihovoj deci, ne daj Bože, desi ovako nešto. I zato, majke, pamet u glavu. I kada upoznajete nekog gospodina, bez obzira koliko god da je galantan i koliko god da vam obećava sjaj i lepotu, da li zapada, da li istoka, i koliko god da vam skida zvezde sa neba, budite oprezne. Jer što je veći kavaljer i što je galantniji, tu je nešto što ne štima. Zato budite na oprezu, jer nema većeg bogatstva od života vaše dece. Dragi prijatelji, o ovoj tužnoj priči ja nemam više šta da kažem, a voleo bih da čujem vaše komentare o svemu ovome kao i do sad. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.